Nakon emisije pitanja gledalaca, Zvezdan Slavnić i Ana ušli su u raspravu koja je trajala do ranih jutarnjih časova. Maratonska rasprava se zahuktala, pa se Zvezdan toliko iznervirao da je zapretio Ani da će da je pljune u lice. Ja mislim da sam neviđena cupi i da sam do J. Boli me uvo šta će ko da kaže. Eto, ja mislim to o sebi, rekla je Ana. Pa dobro, svako može da misli šta hoće. Pokušavao je da je ponizi Zvezdan. Kako bih ti sada pljuno šlajmaru, ti to hoćeš, rekao je Zvezdan. Pa pljuni me bre, ideš za mnom i provociraš me. Drugi put mi kažeš da sam klošarka. Iznervirala se Ana. Da, teška klošarka, nastavio je Zvezdan. Za još vesti o zadrugarima, pratite kanal Centar dešavanja.